Zdravo svima i dobrodošli na kanal. Danas ćemo se pozabaviti nečim zaista zanimljivim, naučnim eksperimentima koje možete lako i bezbedno izvesti kod kuće. Ne brinite, neće vam trebati nikakva specijalna oprema, već samo stvari koje verovatno već imate u kuhinji ili kupatilu. Spremite se za malo naučne magije. Prvi eksperiment je klasika. Vulkan od sode bikarbone i sirćeta. Uzmite plastičnu čašu ili bocu, napravite mali konus od plastelina oko vrha i to je vaš vulkan. U bocu sipajte malo sirćeta, a zatim dodajte kašiku sode bikarbone. Posmatrajte kako se stvara pena i lava koja izbija iz vašeg vulkana. Možete dodati i malo tečnog deterđenta za još spektakularniji efekat. Ovaj eksperiment objašnjava hemijsku reakciju između kiseline, sirćeta i baze sode bikarbone, koja oslobađa ugljen dioksid. Sljedeći eksperiment je malo misteriozniji, čarobni rastvor. Potreban vam je samo alkohol i voda obojena prehrambenom bojom. Sipajte obojenu vodu u čašu, a zatim polako dodajte alkohol. Vidjet ćete kako se tečnosti ne mešaju, već formiraju slojeve različitih boja. To je zbog različite gustine vode i alkohola. Ovaj eksperiment je odličan za demonstraciju pojma gustine. A sada za nešto malo drugačije, plivajuće jaje. Uzmite jaje i stavite ga u čašu sa čistom vodom. Jaje će potonuti. Sada dodajte u vodu dovoljno soli, pazeći da se so potpuno rastvori. Posmatrajte šta se dešava. Jaje će početi da pliva. To je zato što slana voda ima veću gustinu od slatke vode, pa jaje postaje lakše od vode. Za naš četvrti eksperiment potrebna vam je obična balon. Napunite balon vazduhom i zavežite ga. Zatim ga trljajte o kosu ili vunenu tkaninu nekoliko puta. Približite balon zidu, šta se dešava? Balon se lepi za zid. To je zbog statičkog elektriciteta koji se stvara trenjem. Elektroni se prenose sa kose ili tkanine na balon, što mu daje električni naboj koji privlači zid. Na kraju imamo eksperiment sa dušikom. Potrebna vam je flaša sa vodom i kesica sa smrznutim graškom. U flašu sipajte malo vode, a zatim ubacite kesicu sa graškom. Posmatrajte šta se dešava. Grašak će se postepeno topiti i oslobađati gas, što će stvoriti pritisak unutar flaše. Ovaj eksperiment je odličan za demonstraciju pojma pritiska i gasova. I to je to za danas. Nadam se da ste uživali u ovim jednostavnim, ali fascinantnim eksperimentima. Ne zaboravite da uvek budete oprezni prilikom izvođenja eksperimenata i da, ako ste mlađi, zamolite odraslu osobu za pomoć. Vidimo se u sljedećem videu. Ne zaboravite da se pretplatite na kanal i lajkujete video.